stvarno sam, mi je čast što sam tu i što mogu svojim eto, nekim primjerom da utiče pozitivno na ovu celu temu, ali stvarno nisam znala da ću govoriti, tako da govorit ću u svakom slučaju, obraćanje će biti kratko. Ja moram da priznam da sam ja neko ko stvarno podržava imunizaciju, ko veruje u medicinu, veruje u nauku, tako bih bila svakako, a možda i zato što sam dete lekara, ali u svakom slučaju bavim se, kad je moj život u pitanju do sada, uvek sam se pribjegavala toj sekundarnoj prevenciji, a to je dva puta godišnje uvek odlazim kod ginekologa i to uvek se ljutim na svoje drugarice kad mi kažu da nisu bile dugo, a evo sada kada čujem ove fantastične vesti da postoji besplatna imunizacija kod nas i da mogu i mlade devojčice da se zaštite i dečaci. Ja sam i mama jednog dečaka od 11 godina i zaista sad ozbiljno razmišljam o tome da on dobije tu vakcinu. Stvarno sam srećna i mislim da je divno prvenstveno što se priča o tome, što postoji način da se ta grozna statistika koju sam večeras prvi put čula spreči, to jest poboljša. I zaista sam dirnuta pričama preživelih dama. Naravno imam i ja prijateljice, na sreću nije bilo ništa dramatično, ali koje se sreću sa time koje su imali operaciju i koje su imale sreću da su na vreme otkrile ovaj virus. I u svakom slučaju zaista divna inicijativa, divno veče i nadam se da će se stvari poboljšati.